Pre 16 godina Ratko Mladić je optužen i posle toga, nekoliko godina posle toga, imali smo demokratske promjene u Srbiji 5. oktobra 2000. I u prve 2 godine mandata demokratske vlade ta vlada je pokušavala da uhapsi sve optuženike, uključujući Slobodana Miloševića. Isporučili su ga kao i još 44 druga optuženika. Međutim, ova vlada je radila na hapšenju Ratka Mladića od početka svog mandata, pre 2,5 godina, i na kraju mandata ove vlade nismo uspeli. Moje pitanje je bilo koga je štitio? Ne znam tačno. Od samog početka tog procesa ja sam uveren da su ga štitili ljudi iz oružanih snaga, ali posle toga promenio je te ljude koji su ga štitili i na kraju krajeva ja mislim da ga je štitila mala grupa ljudi iz njegove porodice. Ali mi ćemo sve proveriti, istražit ćemo sve i saopštit ćemo šta se dogodilo u proteklih 16 godina. Da li mislite možda da je vojska tu nešto pomagala? Na početku mislim da je to bio slučaj, ali na kraju tog procesa ne verujem da je bilo tako.